Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal i u prvu epizodu mojih priča, moj povratak u otadžbinu. Moje ime je Marko, radim kao trener, po profesiji sam kondicioni trener, završio sam na Beogradskom DIF-u studije i 2010. godine u junu sam došao u Katar, odnosno u Dohu. Danas je 11. juni 2020. godine i za sve ove godine, odnosno za celu deceniju, me vukla nostalgija za Srbijom. Neko će reći možda s razlogom, neko će reći da sam blesav, ali nostalgija je stvar srca, ili vas vuče ili vas ne vuče, mene je vuklo sve ove godine. Znam da u Srbiji nije zlatno, ali isto tako duboko verujem da nije ni katastrofa. Ove moje priče koje planiram da delim s vama na svakih 15 dana, evo danas je 11. juni, sljedeća epizoda će biti kraj meseca, su posvećene mom povratku iz jedne uređene zemlje, iz jednog uređenog sistema, gde manje više sve funkcioniše vrhunski u otadžbinu. I sam znam da je veliki pad, jer dolazim, odnosno vraćam se iz jedne od najbogatijih zemalja sveta u Srbiju, koja je svašta proživjela u proteklih 20-30 godina, i znam da i dalje su kod nas aktuelne teme od pre 20 godina, od pre 80 godina, no duboko držim u sebi da je to jedina moja zemlja, jedina otadžbina, i zato sam i rešio da se vratim sa porodicom. Došao sam ovde solo pre 10 godina. Hvala Bogu, umeđu vremenu sam ostvario porodicu i odlično sam razvio posao zajedno sa svojom suprugom, koja je takođe trener. I ovde smo, slobodno mogu da kažem, napravili čudo u tom trenerskom smislu. Pokupili smo veliku naklonost Arapa, prihvatili su nas kao najrođenije, iako nismo ni Arapi ni muslimani. Stekli smo mnoge bitne kontakte ovde, upoznali i nemali broj članova kraljevske porodice Altani, trenirali mnoge poznate ljude, izvršne direktore, advokate, ambasadore. Međutim, sve to nije bilo dovoljno i zbog toga smo rešili da se vratimo nakon cele decenije u Srbiju. Ovo će biti kratke priče u trajanju od nekoliko minuta. Dakle, sve će biti iskreno. Evo, danas sam rešio da ostvarim svoju prvu epizodu i nadam se da će biti sve u redu, ne samo oko povratka u Srbiji, mislim, tu nema pitanja, iako je sad korona i dalje aktuelna, već mislim i na započinjenje jednog novog života, novog posla, i eto, sve što se bude dešavalo, iskreno ću deliti sa vama. Ko želi, neka subscribe-uje moj kanal, dobrodošli ste u komentarima takođe. Inače, dao sam otkaz pre 10 dana, ovde mi je otkazni rok 3 meseca kao menadžeru, tako da, Bože zdravlje, očekujem da od 1. septembra budem u Beogradu. Takođe, želim da kažem da ovaj moj kanal nema nikakve veze sa politikom ili sa političkim dešavanjima ili sa političarima. Duboko verujem da je Srbija iznad svega, iznad svih nas. Ne želim da se takođe bavim politikom, želim da se bavim trenerskim poslom, a ove male priče će i biti u neku ruku i promocija meni kao trenera. I eto, da kažem, ako nekoga bude zanimao iskrena priča, temeljna priča od povratka pa do života i svih lepih i teških stvari koje ga sreću, neka prati kanal i bit će mu sve jasno. Toliko za danas. Na kraju ovog videa okrenut ću kameru da prikažem delić mog fitness centra gde radim. Sada se zatvorim zbog korone. Međutim, jutro sam došao da uradim svoj trening i prikazat ću vam jedan mali prikaz grada u kome sam proveo celu deceniju. Eto tako, pozdrav svima, do narednog viđenja, do kraja juna, vaš Marko. Ćao.